Na mestu okupljenja svih Novopazovčana ispred najveće škole u Sremu, osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava, postavljeno je srce za prikupljanje plastičnih čepova. Ideja je proistekla od osnivača humanitarnog udruženja građana Rekli smo, kako bi svakog ko prođe tuda podstakli na humanost, ali i ulepšali prostor ispred škole. Sedeli smo i ne znam, nešto smo pričali kako bi volili nešto da uradimo za Novu Pazovu, pogotovo gde su naša deca. I pričali smo, ne znam, treći dan smo doneli smo zaključak da se zove Rekli smo, zato što baš rekli smo da ćemo nešto da uradimo. Nećemo da bude samo koš za skupljanje srca, ajde da napravimo nešto da bude simpatično i da bude jedinstveno. I onda smo došli do ideje da to bude klupa za slikanje za selfie, da bude interesantno, da se svi okreću i da vide o čemu se to radi. U svemu ovome podržani su od strane mesne zajednice Nova Pazova, ali i svih ljudi koji su prepoznali značaj ove akcije. Ne samo mesna zajednica, nego svi ljudi u mestu podržavaju sve što je dobro za svako mesto, pa mi za naše. Novo udruženje jeste, osnovali su se skoro, krenuli su odmah tim lepim gestovima, podržavamo, svaka čast čestitamo, na kraju krajeva imaće uvijek i našu podršku u bilo kom daljem radu. Već prvog dana je srce bilo puno i moralo je da se isprazni, jer su sugrađani doneli mnogo čepova, što je jako obradovalo organizatore. Definitivno da je ono privuklo pažnju svih prolaznika, a najviše dece. Moja učiteljica je mene učila da ovo služi za da se ovi čepovi skupljaju i za kolice za invalide. Mislim da bi trebalo da bude baš u svakom gradu da skupljanje čepova. Da se istopi ta plastika i onda se napravi kašikica ili slamčica ili nešto od plastike. A može da se koristi kad uzmeš te čepove, pa da ih skupljaš i da onda na kraju odneseš to sa mamom i tatom negde da oni znaju da se to nosi. Sredstva od prikupljenih čepova biće namenjena za ustanove u Novoj Pazovi, poput škole, vrtića, biblioteke ili doma zdravlja, a krajnji cilj bi bio izgradnja parkića za decu koji je, kažu iz udruženja, neophodan.